Poštovani gledalci, vi gledate program Srpske televizije. Moje ime je Tamara Vesna. Za danas pripremili smo jedan mali prikaz posete ministra vera i dijaspore Srđana Srećkovića gradu Čikagu. Sa nama je ministar vera i dijaspore Vlade Republike Srbije, koji je inače i zadužen po resoru za dijasporu, odnosno za naše ljude koji žive ovde. Mi volimo da kažemo da je čikaška dijaspora najveća, ja nekad dodam i najbolja. I večeras, naravno, izuzetno nam je čast da je sa nama naš mnogo poštovani vladika Longin. Mislim da je vrlo važno, želim da ga pozdravimo svi veoma toplo. Mislim da je veoma važno da vladika Longin dolazi u naš konzulat ne kao gost, nego kao domaćin. Ja i vladika smo zajedno domaćini ovde našim ljudima i našim gostima i mislim da je to praksa koja treba da postane, odnosno da se mnogo češće to dešava, i ja sam ubeđen, znajući vladiku Longina i znajući njegove izuzetne kvalitete, da je on čovek koji će učiniti sve da mi zajedno sa srpskim nacionalnim organizacijama, znači država, crkva i narod, radimo zajedno i sarađujemo. Sada prvo mislim da bi bio red da pozovem vladiku Longinu da vas kratko pozdravi. Gospodine ministre, gospodine konzule, braćo i sestre, dame i gospodo, drago mi je da mogu da kažem večeras nekoliko reći, da vas sve od srca pozdravim i naravno izrazim svoju radost da sam i ja večeras ovde u ovoj našoj kući. I kao što ja često volim da ponovim, nekada je konzulat bio mesto, makar što se tiče nacionalne migracije, za izbegavanje i da se zaobilazi u velikom krugu. A blagodareći zaista našem konzulu i njegovom timu, evo više, gotovo decenija sada ovde, ovaj konzulat zaista je postao srpska kuća. Mesto okupljanja, mesto pravih informacija, ali mesto dobre usluge, sve što nam treba, i od informacija, od obaveštenja, od dokumenata, ali i drugih potreba mi možemo dobiti ovde. Dakle, da li će naravno našem konzulu, ja mislim da je to veliki kvalitet što on bio sa nama odavde i što je iz naše sredine izabran i ustoličen, da tako kažem, na ovo mesto. E dalje, što se tiče ovih reči koje je kazao, da mi zaista treba da radimo ovde zajedno, mi to radimo i mislim da sad naš narod očekuje od nas, s obzirom na ujedinjenje, da smo mi imamo ovde jednu crkvu sada, jednu eparhiju centralnu, očekuje verovatno i novi kvalitet i neke sada nove korake, i da se to primeti i oseti, da mi pokrenemo neka ohrabrujuća dešavanja, pa da naše sutra bude bolje nego što je bilo naše juče i tako dalje. Mislim da uz pomoć vas i celog našeg naroda ovde, da mi to možemo, ja se nadam i verujem da će nas Bog pomoći. Kao što znate, Srbija se nalazi u onom tranzicionalnom, bolnom procesu koji je bolan i u političkom i ekonomskom smislu, koji traje od 2000. godine, koji je trajao već punih 11 godina, i svi mi koji smo se u Srbiji borili za demokratske promene, tokom te borbe smo verovali da sve to može mnogo i brže i hrabrije i odlučnije, da mnogo brže Srbija može da postane jedna moderna demokratska zemlja koja staje na svoje noge u svakom smislu, koja samim tim može da ponovo legitimizuje sopstvene državne i nacionalne interese, pa da naravno samim tim i vodi računa i o pripadnicima srpskog naroda koji žive i u zemljama regiona, a i u celom svetu. Nažalost, naša pozicija, geopolitička pozicija, naša pozicija kao zemlje koja je bila jedan od aktera sukoba na prostorima bivše Jugoslavije je u spoljnopolitičkom smislu uvek bila vrlo komplikovana i vrlo teška,
jako je teško naći pravu meru prilikom vođenja državne politike, koliko moramo da budemo fleksibilni, koliko moramo da budemo spremni na kompromise i neke popuštanja prema međunarodnoj zajednici, a koliko sa druge strane treba pri tome jasno da naglasimo šta su, koje su to crvene linije, koji su ti državni nacionalni interesi koji, za koji stoji svaki pripadnik našeg naroda i svako onaj koji je državni funkcioner, bez obzira na to da li je pripadnik jedne ili druge političke stranke, bez obzira na to koje političke stranke u nekom trenutku tvore izvršnu vlast. Prilikom posete srpskoj zajednici Čikaga i okoline, ministar vere i dijaspore Srđan Srećković održao je poslovnu prezentaciju u prostorijama konzulata, tokom koje je upoznao poslovne ljude sa mogućnostima i prednostima ulaganja u Srbiju u odnosu na ostale zemlje regiona i predstavio investicioni katalog. Za Srbiju pre svega vrlo značajno, to je naš geostrateški položaj koji je vrlo značajan, koji je vrlo zanimljiv, koji je nam je u istoriji u tom političkom i nacionalnom državnom smislu verovatno zadava više muka nego koristi. S druge strane, u ekonomskom smislu jeste i može da bude vrlo značajan i vrlo interesantan, jer Srbija se nalazi na centralnom delu Balkanskog poluostrva, najveća od zemalja bivše Jugoslavije, najveća zemlja na Zapadnom Balkanu, i svima je jasno da i pored različitih odnosa prema nama nema stabilnosti ovog dela Evrope bez stabilne Srbije koja je uključena u sva međunarodna dešavanja. Srbija je mesto ukrštanja panevropskih koridora 10 i 7. Koridor 10 je naravno strateški važan za budućnost naše zemlje, jer bez snažne razvijene infrastrukture nema investicija, iako u mnogim segmentima kasnimo u smislu koridora je situacija mnogo povoljnija i zaista država čini ogromne napore da se ovi ključni koridorni pravci što pre završe. Dakle, govorimo o koridoru 10, autoput Salzburg-Solon, uključujući delove autoputa Budimpešte-Beograd i Niš-Sofija-Istanbul, i koridor 7, to je naravno naše veliko bogatstvo Dunav, uključujući prilaz Crnom i Severnom moru kroz kanal Rajna-Majna-Dunav. Prioriteti vlade Srbije su podeljeni u nekoliko segmenata i naravno uslovljeni trenutnom političkom situacijom i ekonomskim prilikama u zemlji, s obzirom na ekonomsku krizu koja naravno ni nas nije zaobišla. U smislu makroekonomske političke stabilnosti, mislim da smo u poslednje 4 godine u vremenu krize učinili više nego bilo koja zemlja u regionu, i za toga zaista čvrsto mogu da stojim, da to kažem vrlo odgovorno, imajući u vidu da se možda sa mnom neko možda neće složiti, ali sa aspekta političke stabilnosti, dakle, ovo će biti prva post-5-oktobarska demokratska vlada koja je imala pun mandat i koja će u sve probleme s kojima je suočavala ipak pružiti poruku da se u Srbiji u političkom smislu prilike stabilizuju, što je naravno jedan od uslova i za bolji brži ekonomski razvoj. Što se tiče makroekonomske stabilnosti, pored krize i pored i dalje visoke stope nezaposlenosti, mi smo u ovom vremenu ekonomske krize, za razliku od nekih zemalja iz regiona koje su čak članice Europske unije, mislim pre svega na Bugarsku, Rumuniju i Mađarsku, uspeli da očuvamo makroekonomsku stabilnost, da imamo manji pad zaposlenosti i manji pad realnih plata u odnosu na te zemlje, i da pritom stopu inflacije držimo na jednom stabilnom nivou koji nije ugrozio makroekonomsku stabilnost naše zemlje. Mi smo, za razliku od ostalih zemalja u regionu, prošle godine imali pozitivan rast društvenog proizvoda od 0,7%, što je zaista dobar pokazatelj, i uz rast izvoza od čitavih 22% u odnosu na 2009. godinu zaista daje nadu da možemo da započnemo jedan novi privredni investicioni ciklus. Kada govorimo o privlačenju stranih investicija, to je za Srbiju strateški važno pitanje. Mi smo zemlja koja je objektivno 2000. godine bila na granici finansijskog kolapsa i potpunog bankrota. Mi nemamo dovoljno unutrašnjih finansijskih resursa da bismo započeli taj snažni investicioni ciklus koji podrazumeva stope rasta društvenog proizvoda od između 3 i 8%, što je neki realan nivo, a s druge strane jeste naravno i optimističan. I zato moramo da učinimo sve da privučemo više stranih investicija, i zato je vrlo važno i da što veći broj naših državnih funkcionera bude obučen, da može da se bavi zaista u punom smislu te reči konkretnom ekonomskom diplomatijom i prezentacijom konkretnih projekata potencijalnim investitorima. Kada govorimo o modernizaciji infrastrukture, zaista se mnogo radi. Pored vrlo teške ekonomske situacije, radovi na koridorima su u toku,
i tempo izgradnje je mnogo bolji nego što su mnogi pretpostavljali i zaista u tom smislu se grade, se prave veliki krupni koraci. Nema investicije bez dobre infrastrukture, to je svima jasno, i posebno hoću da naglasim i pozitivne pomake i korake koji se dešavaju u gradu Beogradu, gde evo završava se modernizacija i završetak radova na rekonstrukciji Gazele. Kraj godine će već biti pušten u rad most koji će povezivati Banovo Brdo i Novi Beograd, naravno bez svih prilaza, ali će most kao most funkcionisati, što će u velikoj meri olakšati funkcionisanje Beograđana i poslednjih ljudi. Tako da u tom smislu zaista situacija u odnosu na ekonomske prilike zaista povoljna. Mislim da je bio dobar izbor da tema bude ekonomija i napravili smo jednu ekonomsku prezentaciju koja je imala dosta dobar prijem i mislim da je odziv bio veoma dobar. Tako da je veliki broj ljudi imao šansu da se upozna sa nekim ekonomskim temama, aktualnim ekonomskim temama iz Srbije, a i naš konzulat imao šansu da predstavi našeg novog ekonomskog savjetnika koji je nedavno došao ovde u Chicago i koji će pokrivati teritoriju Sjedinjenih Država ovde iz ovog konzulata. Inače, naš konzulat je bio izuzetno, da kažem, agresivan u zahtevanju i traženju ekonomskog diplomate. Mi smo smatrali da je uticaj koji ovaj konzulat ovde u Chicagu ima nedobro iskorišćen, da se mi bavimo samo administrativnim poslovima, a ne ekonomskim, i gledajući šta drugi konzulati rade ovde u Chicagu, kojih ima 83, smatrali smo da mi treba da se bavimo ekonomskom diplomatijom mnogo, mnogo aktivnije i agresivnije. Iz tog razloga, konačno, Vlada Republike Srbije pre 6 meseci uputila ekonomskog savjetnika u naš konzulat. Naše ekonomske aktivnosti su mnogo pojačane. Mi već pregovaramo nekoliko firmi su otišle u Srbiju na inicijalne razgovore, nekoliko dosta velikih firmi je već u pregovorima preko naše generalnog konzulata sa firmama i sa državom Srbijom, i mislim da će konkretni rezultata biti, da će neki rezultati, rekao bih, baš i uskoro biti objavljeni. Ministar Srećković uručio je i zahvalnice za poseban doprinos saradnji dijaspore i matice konzulu Republike Srbije u Chicagu Desku Nikitoviću i predsjedniku Srpske narodne odbrane Slavku Panoviću. Za ove 3 godine nismo mogli da rešimo sve probleme i sve one hipoteke iz prošlosti koje su nasleđene, koje su trajale desetine godina nazad, ali mislim da smo mnoge stvari pomerili sa mrtve tačke i da smo zapravo napravili osnovu za jedan dugoročni pristup. Ja verujem da će i moj naslednik na ovom mestu imati priliku da nastavi projekte koji su na zdravim nogama, koji su na zdravim osnovama, koji ne zavise od toga da li je jedna ili druga politička stranka na vlasti. I zaista verujem da smo postavili jednu bazu za dugoročni pristup od koje će svi imati koristi. Mi smo u toku ovog mandata usvojili prvi zakon o dijaspori Srbima u regionu, konstituisane skupštine dijaspori Srba u regionu, usvojili smo nacionalnu strategiju za razvoj odnosa Srbije prema našem rastojanju i zaista verujem da smo usvajanjem ovih normativnih akata zapravo definisali mehanizme za politiku koja je ozbiljna, koja je odgovorna i koja nam je zaista toliko nedostajala decenijama unazad. Meni je kao ministru važno da se uvek situacije sagledava objektivno, da u jednom vremenskom periodu možemo da zaključimo da li su neke stvari pomerene na bolje, a ja sam potpuno svestan činjenice da je nemoguće stvari učiniti idealnim za nekoliko godina nešto što je bilo pogrešno decenijama unazad. Mislim da polako li sigurno naši ljudi u rastojanju uviđaju da je danas Srbija postaje jedna moderna demokratska zemlja koja s jedne strane poštuje međunarodno pravo, a s druge strane i legitimiše i naše sopstvene državne nacionalne interese i zaista iskreno želi da odnose sa našim rastojanjem postavi na jedne zdrave osnove. Mislim da se tu napredak osjeća. Naravno da je to jedan dug, mukotrpan proces povratka u institucije države Srbije, posebno od one naše postratne migracije i posebno za naše ljude koji žive preko okeanskim zemljama, ali mislim da smo na dobrom putu i da su pomoci svima vidljivi. Poštovani gledalci, to je bilo sve što smo pripremili za ovaj put. Budite ponovo sa nama. A moje ime je Tamara Vesna. Do sledećeg druženja u ime ekipe Srpske televizije mi vas pozdravljamo i pozivamo vas da posetite našu web stranicu srpskatelevizija.com ili serbiantelevision.com.
Puno pozdrav.